Kao što znate, ja jedem ribu, ja nisam se odrekla ni mesa, ali ne jedem više kao što sam nekad jela. Eto, jedem možda ribu jednom mesečno, možda, ali to ne stoji pod uslovom, to kažem baš kad se zadesi, znači ne, nije više to praktično ni meso, znači uopšte nemam čak ni ukusa, ni želje, niti bilo čega da jednostavno to jedem, jednostavno više mi odgovara povrće. Baš sam sad pre neki dan slušala nekog jako pametnijeg od mene, to jest jednu ženu koja kaže povrćem ne možete da se predozirate, znači i kada malo više pojedete, automatski za vrlo kratko vreme vama creva prorade, znači organizam vam proradi, puni ste energije, nema to da se vari nekih 50 sati, tako da je stvarno super i meni to odgovara i ja to jedem zato što meni to odgovara, ali vidit ću sa čime ću još ribu da stavim, verovatno će biti povrće, verovatno ću izvaditi dva parčeta za dete ako bude hteo sa nečim drugima ili sa krompirom ili nemam pojma sa čime ću, morat ću da ga pitam, a ja ću sebi da izvadim jedno parče, verovatno sa nekim svežim povrćem i verovatno to će mi biti na meniju, ali vidjet ćemo. Ostanite sa mnom. Pozdrav ljudi za sve, hvala vam od srca što pratite moje videe, hvala vam od srca što lajkujete, što ste jednostavno tu, hvala vam što se sviđaju moji videi. A ja sam ovih dana toliko u obavezama, bila sam eto posle dugog vremena na birovu za zapošljavanje, pošto evo 2 godine ne znam nikoga ima tamo, niti oni mene, niti ja njih, dugo sam vreme bila na bolovanju. Tako da sam zvanično išla da upoznam moju Uberaterinu, iskreno nešto nisam baš zadovoljna, ali dobro, svako radi svoj posao, ja radim svoj, tako da eto. Ona stoji za ovu situaciju da će to da potraje, da je problem zašto ja ne mogu da zaradim svoju penziju, mada ja imam celo vreme radnog staža, ali dobro, žena se bori za nešto, ne znam ni ja zašto, ali kažem, neću da diskutujem o tome. Bila sam kod praktičnog doktora moga, ali jednostavno moj doktor praktičan nije tu, otišao je verovatno opet na odmor, ako mu nije pozlilo od cele situacije, pošto on se već obezbedio, a meni rekao da ne treba, verovatno zna pa neće, verovatno druge nas ugrozi, ali dobro. I to nije moja tema da ja sad pričam, znači na ovom YouTubeu. Otišla sam kod drugog praktičnog doktora gde sam ga pitala za neke druge situacije, što mi treba masaže i što ja jednostavno idem, pošto ne mogu da idem sad na treninge, zato što ne smem da radim test, svi koji ste pratili moje stare videe vi znate. Odmah mi je dodelio da trebam da odem na neku masažu, da odem na neko to opuštanje koje meni jako treba. Čisto i fizički i psihički i jednostavno ja sa time idem i privatno, ali zašto da plaćam uvek kada mogu da odem preko državnog budžeta, zato što sam osigurana i zato što je ovdje to normalno. Doktor mi je dao isto preporuku kao da trebam da koristim vitamin D, koji ja već koristim, koji mi je preporučio kao Q10 koji ja koristim, koji mi je prepisao cink koji ja koristim, tako da se iznenadio. Tako da ja sam pozitivno iznenađena da je doktor napokon jedan doktor koga sam slučajno sad upoznala, znači moj nije bio tu pa sam išla kod zamene, da je taj novi moj doktor potvrdio ovu situaciju, rekao mi je da ide taj zagušljivi vazduh od ne znam koga, vulkana iz Španije, mislim da je, nisam sigurna. Tako da mi je rekao kao da uzimam Q10, cink i to. Kažem ja, doktor, ja to sve uzimam i baš svadim iz tašne imam. Uzela sam u sportskoj prodavnici, rekao mi je samo da mogu da uzmem Q10 sa još nečim, ne znam, to moram da ga pitam sledeći put kad budem išla, idem za jedno 10 dana kod njega. Ako budemo otvoreni zbog ove cele situacije, pošto javljaju da ćemo da ostanemo bez struje. Ali dobro, vidjet ćemo i to. Rekao mi je to i ja sam mu rekla da stavljam na terasu sirće sa vodom, da jednostavno se razbiju ti oblaci, da jednostavno ta kondenzacija koja bude bila, da se malo to očisti, da se malo osveži taj vazduh ako dođe do te radijacije i da sam kupila sebi jod. Kaže on meni, pa ti svašta znaš, da li bi ti htjela da počneš da radiš ovdje kod mene, kao, o, kažem ja, doktore, o tom potom, sada trenutno mogu da se pozabavim sa sobom, kažem ja, znam da se maže ovdje na vrat, kaže on meni,
A odakle sve ti to znaš? Pa kažem ja silom prilika, kosa mi je otpala, imala sam problem, trebali da mi vade jajnik i sve to ja njemu ispričam. Kaže ja ne mogu da verujem šta je tebe sve snašlo, a ti, ja sam se faktički doškolovala sa time. Tako da sam pozitivno zadovoljna sa doktorom, što eto nisam ni nadala se, nisam se ni razmišljala o tome, ali eto. Totalno, totalno ono i barašno što kažu Austrijanci, totalno obradovala sam se. Ali danas sam bila u kupovinu i želim nešto spremim sebi za ručak, pošto ručak je već trebao da bude oko 2, a već sad pola 3. Ja spremam neku ribu, danas sam kupila, pošto su kod nas jako velika sniženja do 70%. Prosto, verovali ili ne verovali, 70% najskuplja riba koja jedan komad od 300 grama košta 6-7 eura, sada je trenutno 1,20 €. Znači, prosto da ne verujete koliko je sniženje hrane, znači ne više po 50% te sveže hrane, nego je već 70%. Tako da sam ja uzela ribu. Ja ću da skinem cenu, da se ne, ni cenu, nego da se ne vidi marka. To je ovo, laks. Tako da sam to kupila, ali evo ja ću ovako da otkružim da se ne vidi od koje je marke, zato što bez reklama 70% minus na sniženju, prosto neverovatno. Okrenut ću kameru da vidite kako ja to spremam za sebe. Stavit ću gurenu da se zapeče, pošto mi je lakše nego da ga pržim. Ja sam već to pola pripremila, ali pola idemo dalje. Da sam primetila, pogledajte, reklama je samo prilepljena ovako trakom, ko zna i koja je marka ove ribe, tako da čisto sumnjam da je to baš to što piše, da je to najkvalitetnije. Ja sam uzela ovako dublju posudu, zato što je meni to tako lako. I samo ću ribu da izvadim, samo da je stavim da je operem. Stavit ću je u cediljku da je operem. Jer ja moram sve da perem, ja ne mogu to tako da jedem. Ipak treba da se propere, mada i mesa, koliko vidite. Malo da spustim kameru. Ovako. Sve je to, ovo je sveže, tako da je zato i malo skuplja, samo malo da je operem. Evo je riba. Otprilike mislim da će da stanu ova tri parčeta ovde. Ja sam već stavila ulja, ona će vjerovatno malo vode da otpusti, da evo jedna mala košica. Mada ovde sve su kocke povađene. Ona će ovako da se malo sakupi kad se sprema. Sad ću to dobro da usolim. Evo, da se ne vidi reklama ni za šta. Ovo je ona morska so koju ja malo više mogu da stavim, jer nije toliko jaka. Stavit ću malo origana. Stavljam na ovu sitniju rupice da ne bi previše mi stalo. Ja ću vjerovatno posle uz ovo da dodam nešto od priloga. Dodat ću bibera. Ima metalni poklopac. I stavljam gurernu. Trebala sam da stavim još manje ulja, pošto baš onako se krčka, treba će malo duže vremena, ali nema veze. Koliko bude upila, upila, koliko ne bude ništa. Vidjet ćemo kako će da bude za nekih pola sata, već se nekih 20 minuta, možda i više sprema. O, ima pola sata već i za još jedno pola sata vidjet ćemo. Tako da, eto, moja riba danas mi ruča koji će biti, vidjet ću sa čime ću da spremam za sebe. I još uvek se prži. Kako lepo je ukus, ja sam ovdje malo probala, ovdje na početku. Sad ću da vidim šta ću da ubacim od povrća, šta će da bude na meniju za mene.
riba je gotova. Ja stavljam u jednu činiju da mi se samo malo odmrzne kukuruz. Ne vidio čega je. To je to. Stavit ću malu mikrovelu. Dok se odmrzava povrće. Samo da ugasim režnju, ja sam malo slabija kuvarica što se tiče kuvanja. To je opšte poznato. Znači, sve ovo vruće. Moj sin je već otišao, neće da jede, morao je da žuri, ima još neku obavezu, nema vremena, kaže, za ručak, ješće će on usput, to se ja ne brinem. Nekada sam se brinala kad je bio mali, sada kad je veliki, uopšte nemam više brige da li je gladan, zna kad je gladan, nema nikakvog problema. Ne smijem da stavim na dasku sa strane, zato što... Gotova je riba, ima još za najmanje dve osobe, poklopit ću. Uf, što je vruće. Sad ću to malo nekako da sredim, da bude lepše. Pošto u mikrovelu nisam bila zadovoljna, stavila sam samo vruću vodu od mrzla, pošto ja jedem živo. I evo, znači, protein u grašku, znači najbolji protein i riba, znači ceo obrok za nekih pola sata, sat vremena. Tako da, moj novi ručak za danas. E pa ljudi, da se odjavim. Ovo je danas meni za ručak, idem da jedem i idem malo da se odmorim, znači ovaj video će izaći vjerovatno danas, eventualno sutra, da sam oduševljena sa nekim slučajno novim doktorom koji me je posavetovao što treba da uzmem od vitamina, a ne da me kljuka samo sa tabletama. Hvala mu do neba, ovaj mi nije hteo ni vitamine prepisuje, ali dobro, nadam se da se neće pokvariti. Neću da ga previše hvalim, da ne bi bilo posle, kako se kaže, dve babice pa kilavo dete, tako da ništa od toga. Ali sam eto zadovoljna sad trenutno na ovaj prvi razgovor, tako da vidjet ćemo dalje kako će to da bude. Bili ste sa mnom malo u kuhinju, malo smo danas spremili, sredili, kažem, ovo sad što se tiče s ovom situacijom, stavila sam eto i sirćita napolje na terasu, oprala sam i veš i sve sam završila za tih nekih sat vremena, ručak gotov i odoh da se odmorim, zato ja kažem, ja volim da budem ovakva brza kuvarica koja ne mora da se traumira nekih 10 sati da bude u kuhinji. Meni je ovo super, ja se ovako hranim već godinama i meni je stvarno odlično. Tako da, ko želi da se pridruži meni za obrok, ima još za dvoje, pa izvolite. Hvala vam od srca što ste pratili moj video, kako vam se svidio, lajkujte, šerujte dalje, stavite znači ono malo zvonce da bi mogli da me pratite stalno i vidimo se u nekom drugom videu. Veliki pozdrav iz Austrije!